eto ga. Pa jel to još nije smontirao držat za ovaj sivak? Pa gdje ću ga okačit? Danima ga nastavljam, treba još samo da mi neko zapne za njega i mog se poselam sa njim. Kazme dragi, haj stavi onaj držat za usivač, razi. Aj bom jesra, kakav sad usivač? Nemam gdje s ovim usivačem, samo se buca po gunji po dnevnoj podniku. Treba još da mi krhne napad, pa ništa onda od njega. Ne mogu sad, morio sam se na poziv. Haj smontirat će zbola na brzinu, pa šarapa, samo zavrnu. Sutra ću, hajde. Vazda sutra, vazda sutra, dobro. Mjesra. Hazme, stigo si. Šta ima? Taman da smontiraš ovo za usivač, hajde odmah. Daj, bona, po tek sam s posla došao, pusti me bar da jedem. Hajde, evo izaću ti. Eto ga. Jesu, hajde sad smontiraj, taj tamo držač, što si rekao. Čekaj, sad sam se najom da se malo slegne, odo malo leć. Jesu, se naspavao, sad smontirat. Mog sad utakmica mi počela. Hajde, dobro. Tu te neće pronašta. Ovdje usivač ostaje, dok ga neko srušt. Hazmi! Jesse, ženo, to ti stigo, jel? Jesam se valaj umorio, da ću ja malo odspavat. Samo ti lezi. Aj, sad da te vidim. Se nada će! Jel ga to sklon? Haj ga sad promaši. Čem je daljinski? Mi je diro utakmicu, gdje ću sad naći? Senada! Daj ženo, šta ima zez vladanca? Evo izvoli. Glavno jelo, evo dezert. Šta je ovo? Šta je to? Pa usivač. Pa daj mi šta ima jez. Pa nema, nisam napravila. Kako nema ništa? Pa ne znam, nija sutra ću. Ma jesi li mi to uzeo napravit za usivač? Ma jesam, ali ne može. Šta ne može? Ma ne odgovaraju šarafi, ali nema veze, otiću ja sutra to kupit.